Odkud ste? Iz Bosne. Pa vi? Tudi iz Bosne. Pa vi? Jaz sem Makedonec. Tukaj delate? Ja, že 12 let. Se gledaj na oko. 110. Čez 10 let. Kako da ste prišli sem? Ja, prišli smo zato, ker smo morali, ne. Kruhom za trbom, ne. Tamo nije bilo takve službe kot tukaj, ne, smo prišli. Kako se kaj počutite? Ja, dobro se počutim, ali mislim da je općina Slava vodi računa o nama. Ja, kad se tiče Slovenci su zelo prijazni ljudi, nemam ništa protiv njih ovako, oni ne diraju, ne nagaju, ali mislim da nagaju ovako fizičko ne, ali samo sličnikom nas to uči. Ja, jaz ne moram neći reći za ovako, ne, ja tu poručam Slovenkom i tu živim toliko, ne, za mene tiče tega dobar, ne, ja nemam kaj potužiti na to, ne. Sam prije delao u jednom gradovom podjetu, se rasformirao, sad sam u fabriki. Za mene je u redu, ja nemam kaj reći slabega, ne, da mi je boljše dol bilo, ja bi ostao dol, ne, imam kaj. Ja bio protiv toga, na primjer, da x puta ne slišim to, mislim, te mržnje, ne. Proklet Bosanci, kaj x krat su meni rekli, na primjer, pa jaz nisam Bosanc, ne. Pa kusegli mi je krivo, ne. Od Sazina, selo Miostra. Bosna? Iz Bosne. Je to vaš sinko? Ja, Odkud je pa žena? iz Dolenjske. Dolenjska, Šentjanža. Kje ste zaposleni? U tovarna Rog. Že dolgo živite tukaj v tej baraki? Eno 4 leta. Pa imate možnost za novo stanovanje? Rog je obljubio da će dati. Odložbu već imam. Kdaj se boste selili? Pa kroz 3 mjeseca sigurno. Vi ste tudi v službi? Ja, tudi v tovarni Rog, isto. Kako pa je mešan zakon? V redu, sem zadovoljna. Kaj pa vi? Isto. Srbija, ja. Koliko časa ste tukaj? 8 let. Kako da ste prišli v Slovenijo? Ja, morao sam da priđem jer doma nisam imao šta da radim, morao sam dođem ovdje da bi izdržao dete i školovati i tako to dalje. Ali mogu da kažem da smo u veliki težave ovdje zato što najviše stanovanje nas muči. Kje pa delate? U Protektor, Vulkan. Obećalo se nam stanovanje već 3-4 godina, tu su dolazila milicija, šta ja znam, 6-7 auta da nam silom teraju i ruše to. Ipak smo se uzdržali da nismo dali da sruše. Onda su obećali kad tu negdje nam stanovanje izgrade da bi dali 1 milion dinara svako preduzeće posudilo. Gde si dušo, gde si rano, gde si danče mio, gde si sunce ogrejano. Moje preduzeće pravi odakle sam došao tam i da idem. Je res tako? Res tako, ja. Kdo je to rekel? Pa kdo je rekao, ta glavni, ne? Koji ima dosta platu i on ima stanovanje, ima auto, ima sve, pa njemu sve jedno. Odkud ste vi? Iz Srbije. Ste že dolgo tukaj? 8 let. Delate? Delam. Kje? Pri Kolinski. Hrani Ljubljana. Koliko zaslužite? Ja, prilično. Kako delamo, tako zaslužimo. Ste zadovoljni? Ja, moramo biti. Če ni boljše, bo dobar je i to. Kaj pa doma v Srbiji? Ja,
kako da rečem, sama sam tu doma, nimam zemlje, slabo imam zemlje, vse imamo slabo, pa moramo delati, da živimo. Otroke imam, zdaj mi je sin prišel iz vojake, pa moram delati za njega, za mamo, moram delati. Već nedelja dana prođe, kako Slabo nam je brez stanovanja. Kako što se vini, pa še nam sceniju da smo cigani. Nismo cigani, svi smo Jugoslovani. Pa lepo delamo i pošteno, ne krademo se, ne tučemo. Sunce zađe, pade Musliman. Koliko vas je u tej sobi? 4. In oni odkot so doma? Ovo je isto Sanski most, a on je od Gračanice, a on je od Bihaća. Vsi muslimani? Jesmo. Tako ste skupaj? Rajše kot pomešani? Sused sedmo. Vam je tukaj ceneje kot v Sanskem domu? Koliko plačate? Ovdje pa plaćamo 6000 po 100. Spanje? Ja, Imate toplo vodo? imamo. Kdo pa čisti prostore? Sobarica. Sobarica. Ja. Kje se pa hranite? U menzi. Ste neporočeni? Jesmo. Doma? Jesmo doma poročeni. Imate kaj otrok? Imamo 3. 3. Ja. Žena ni v službi? Nije. Vi skrbite za njo? Ja, sigurno. Greste kdaj domov? Pa, po mogućnosti. Kako, recimo? Od mjesec dana, pa mora biti u 2 mjeseca i tako. draga moja, ružo brana, neuzbrana. Doma ni dela? Imamo delo doma, ampak nije to tako dobro delo i ne moramo se zaposliti. Tovariš Ilham, kaj pomeni ta ruta? To je ruta za djevojku. Ne. Zakaj? Za djevojku. Oko glavi. Čigava je? Žuta. Barve. Borba Čija je? Čija je? Ne znam ja čija je. Kdo ji pa prinesejo? To je Adam prenesao, samo ne znam čija je. Je to od njegovega dekleta? Jeste. Nije dekleta, puničke. Djevojke, mislim. Mu je to ona dala za spomin? Nemoj da ti srce bene, eto mene. Odakle ste? Ja sam Nezir Zajm iz Tenova, selo Tenovo, opština Tetovo. Geca Istre, sela Lauša, opština Srbica, Kosmet. Kosmet. Suljka Habib, sela Goni Obli, a zemlja pošto Glagavac, sela Kosmet. Kosmet. Marina Džemalj, sela Otrazov, opština Orahovec. Kosmet. Kosmet. Geca Bislin, sela Lauša, pošto funit Srbica. Kosmet. Kosmet isto. Dormiše zon, Katune, Rakinic, Srbic, pošta,
Kosova. Koliko vam je godina? Imamo sad 20 godina. Koliko ste već u Sloveniji? Imam tu 11 mjeseca tako. Kako da ste došli ovamo? Tu sam došlo već nešto da radim tako stvari. Gdje vam je porodica? Kosovo. Koliko imate dece? Imam 3 muške, 1 ženska, 4. Samo vi zaradite za porodicu? Jesam. Za hranu plaćamo 22.000 malcov i ručak. Bez večere? Bez večera. A stan? Stan plaćamo 6.000 ovdje. A ne možete stanovati u drugom domu boljem? Stanujemo u drugom domu tamo bolje, ali tamo je, na primjer, za nas veća disciplina. Po tome ne moramo tamo i kuhat, ovdje kuhamo sami, tako da nam lakše dođe, više zarada ostane. Ne možem se za zaposlom tamo u Kosovo, mi svi tamo. Nema za naš posle. Nema industrije? Nema industrije. Nema fabrika, nema građevina, nema ništa. Ne može. Slabo razvito mjesto je to jednostavno. Slabo. Ne možeš zaradiš slabo. Ne možeš ni zaposliti da zaradiš 80.000 ili... Ja bi radio tamo za 80.000, samo nema. Ne može. Nema posle. Još to, a kako vaše žene same se brinu za decu? Pa ja ženu imam, samo deca nemam, pa samo mora. A koliko puta godišnje vidite žene i dete? Pa ja recimo 2 puta, 3, više. Najviše 2. Kako nama paše, kako može ići. A slobodno vreme gdje ste subotom, nedeljom? U stanovanju. U stanovanju. Ja idem u grad, pomalo u kino i tako. Vi ste mladić još? Ja sam mlad još, ja moram malo da šetam. Pa vi? Od Bijeljne isto. Torej Bosanci? Bosanci svi. Imate porodicu kući? Koliko uspijevate slab kući? Koliko uspijevate? Pa kako kad, nekda 60.000, nekda 70. Kako se osjećate u Sloveniji? Pa da kažem, osjećam se dobro onako u građanstvu što se tiče. Kao radnike nas smatraju Slovenci među najboljim, recimo Bosanci. Samo što nismo baš plaćeni kao što bi trebali da budemo plaćeni. Jer je ovo za nas jedan deo Njemačke, recimo, inostranstva i tako. Najviše zaradimo do 120-130.000, tako prolazi, ništa više. To nam ne ostaje sve preko hrane, ali preko hrane nam ostane 80.000, ništa više. Jel se osjećate kao da ste mnogo daleko od kuće, sasvim u drugoj zemlji? Pa svakako da smo. 600 kilometara smo već odaljeni od kuće i od porodice. A navike, možda zbog navika? Pa zbog navika, mi smo svjetski ljudi, svi. Ja sam već 17 godina po svijetu, navikao sam već na daljni svijet. Je vam to teško pada? Pa nije mi ni teško zato što moram da radim. Nije mi teško jer moraš djecu da hranim. Hoćete ostati ovdje? Pa hoću ostati do nekog izvesnog vremena dok ne bi stekao negde bliže zaposlenje. Kad bi se ukazala neka prilika za bliže, ja bi išao bliže. Međutim, pošto nema, moram da radim na daleko ovako. Imate družinu? Ja u Bosni imam. Pa vi? Ja isto tako. Družina je dole? Družina je tamo Koliko otroka? gdje smo se rodili. Ima nas 5. Ja tu sin od njega iz Bosne. A sin? Oče pa sin sta? Ja. Boste dočakal pokojnino tukaj? Ne bom čakal. Ne bom čakal, bom išel doma. Kaj bi si želeli, recimo, osebno? Največja želja? Sve veste, kaj bi želeli. Volim biti doma kod svoje družine, ne? Tako, vi? Želeo bi da imam mogućnost da vidim doma, ampak ker ne mogućnosti pa ne moram biti, moram u svijetu biti.
Pa vidva? Ja, jaz glih tako, da bi enkrat doživel, da bi bil skupaj z družino. Ampak tega pa ne bo hmalj. Ste že dolgo v Sloveniji? Ja, 3 godine. Kje delate? Na kantama. Kantaši? Ja. Je to težko delo? Ja, sigurno je teško. Kdaj vstanete? Ja, v 5. In koliko ur delate? Ja, nekad 7, nekad 12. Kakšno izobrazbo pa imate? Osnovno šolo? Osnovnu školu imam 4 razreda škole, ništa drugo. Pa vi? Ja, 4 razreda škole. Vi, prosim. 4 razreda pa 2 građanske još. Najteže je meni zato što nismo ranijih godina učili škole, nismo imali mogućnosti pa danas smo odvojeni od svojih porodica, od svojih familija. A nije mogućnosti da bi živjeli skupa sa porodicom. Kaj pa vaši otroci? Bodo študirali? Otroci idu u školu. Jedan ide u 2. razred, jedan u 6. razred. Ja mislim i školati da ne budu ovako koliko smo mi. Šta ćeš, imaš čast? A je velika razlika med to hrano in vašo doma? Ja, sigurno da je razlika. Jer recimo pri nas ne jedemo več krompira kot tu. Več krompirja jeste? Manj krompira jemo, a tu več, ne doma. Kaj pa vi mislite? Kakšna je razlika, recimo v prehrani? Ja, prehrani nema kaj reći. Moglo bi biti boljša. Boljša doma? Ja. Bolj po vašem okusu? Ja. Kaj pa delate na snagi? Na snagi, ja. Kakšno delo upravljate? Steklo imam. Steklo čistite? Ja. Ja sam iz Prištine. Ja, okolina Priština, a to je opština Drenica. Kje imate pa družino? Doma, v Kosovo. Koliko otrok? Enega, Kje pa stanuje družina? tam, v Drenicu. Mislim, imate svojo hišo? Ja, imam. Sve sam naredio hišo. Posuje sam dobio 3 megrada i Koliko posojila? 1,5 milijon sam dobio. Kje imate družino? U Bosni, u Krupi. Kje pa stanujete vi? Tu u Šiški, u Megradu. In vaša družina? Ne, u Bosni. Kje stanuje ona doma? Imate Doma hišo? imam hišu. Svojo? Imam iz selo. Svojo hišo imate? Ja svoju hišu imam. Kdo je se zidal sami? Ja sami, ja. Sam tu izdelao dinar pa sam napravio hišu. Ste dobil posojilo? Ne, Pri Štedu? preštedo, ja. Izlazite suboto v nedeljo? Kako? U grad? U grad. Izlazim više puta na subotu. Gde recimo? Po gradu svog, kino. A vi? I subotom, nedeljom, gde ste? Ja, soboto, nedeljo gremo v mesto, ne, v kino malo, pa tako malo po mestu, v krog. Niste še poročeni? Ne. Kam pa vi? U mesto tudi grem s kolegama. Kje se dobite? Imate kakšen določen kraj? Ja, Ali različno? Pa različno kako. Pred kinom, pa Pred kinom tako, si večkrat tam. Kinovsko. Kaj pa dekleta Slovenke? No, ja. Se najde? Najde se, ja. Kam pa jutri? Jutro malo Kakšno tekmo? nogomet gledati. Kdo igra? Igra Sloboda i Olimpija. Od oboja. Pa vi? Doboj. Z Brežja jaz. Doboj. Tuzla. Tuzla, Kalesija. Sarajevo. Na tekmuti. Kdo pa igra? Sloboda i Olimpija. In kdo bo zmagal? Sloboda. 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 Ovdje došli na utakmicu Olimpija, Sloboda. Kdo bo zmagal? Za Slobodu.
Odkud ste doma? Banja Luke. Pa vi? Banja Luka. Banja Luka isto. Danas sam bio na utakmici Olimpije u stadionu. Kdo je pa dobil? Dobila Olimpija sa 2:0. Danes je nedelja, kje ste bil? Tekmi. Kam pa druge nedelje? Ko posud malo zabavu po Ljubljani, ne. Družine nimate tukaj? Ne, nimam. Kam greste ob nedeljah? Je ovo na tekmu. Oba sta bila na tekmi? Ja, oba. Kam pa sicer hodite ob sobotah, nedeljah? U gostiju. Prosim vas, odkot ste? Ja sam iz Zenice. Odkot ste vi? Od Bijeljne. Odkot ste vi? Od Banja Luke. Delate v Ljubljani? Ja, delam. Kje preživljate nedelje? Ja, v kinu, gostilnama, pa tako ne. Kje delate? Pionirju. Kje preživljate praznike? Pa gostilne pa to. Ja sam dole iz Slavonije od Virovitice. Ovamo sam došao putem podjetje Obnova je dalo na biro za zapošljavanje u Virovitici kao neko oglas, tako nešto. Danas sa naše općine prime koji su voljni da idu i tako smo pošli. Kod vas ni bilo mogoče tega? Ja, moguće, ali mnogo nezgodno. Školovanje u drugim gradovima okolo nije blizu. Zatim financira nas roditeljska kuća i sve to. Kaj su tvoji starši? Pa pretežno, kako da kažem, poljoprivrednici, inače. Tukaj kaj plaćaš? Ne plaćam ništa, poduzeće nas stipendira i dobijamo još nagrade vanjske. Koliko? Ja sad prosječno kako ko dobije, ako se normalno vlada kako treba, prema ocjeni, ocjenjivani smo. Koliko si star? V 17. letu sem zdaj. In odkot si? Od Varaždina. Koliko let si bil star, ko si prišel v Ljubljano? Prvič? Ja, bil sem 16. Kako si se počutil? Ti je bilo težko? Ja, malo od kraja. Doma sem zapustil vse, pa mi je bilo malo težko, ali sem se priučil. Kaj pa jezik, slovenščina? Ni težko. To je bolj zagorski govorimo, pa se kar sklapa skupaj. Razumeš? Ja. Kaj misliš o Sloveniji? Boš ostal? Boš šel nazaj domov? Ja, bom moral, dok mi se tisto delovno razmerje ne konča. Koliko je obveznost? 3 leta prakse pa šola, pa pol še 3 leta. 3 leta zaposlitve? Od Varaždina. Kaj se pa učiš? Kakšen predmet je to? Ekonomika podjetja. Je težko? Nije. Kaj pa slovenščina? To je drugi jezik zate. Drugi je, ali nije teško. Ide. Treba se ga učiti, pa se zna. Boš izdelal? Bom. Kaj pa služba? Kam boš šel? Mislim ostati tu ili koje drugo poduzeće oditi. V Sloveniji? Ja. Zakaj? Tam gdje se više zarađuje bolje. Kaj pa ti, odkot si? Od Virovitice, Hrvatska, Slavonija. Koliko časa si že tukaj? Pa 3. godina. Bi nam povedal kaj o sebi? Pa... Kar želiš, kar čutiš? Pa čutim do kuće i što sam odvojen od svojih prijateljev i malo mi je neobično ovako, već sam se privikao na odvojeni život od kuće i
svoji. Pa ti je vseeno težko? Pa je. A je huda disciplina v domu? Nije tako huda. Privikne se na sve običaje lako. Kje bi bil rajši? Doma. Ja grem na tom Sanski most. Delam pri željeznici pri popu. Kdo vas čaka doma? Žena je 2 otroka i starac i majka. Sarajevo. Kje delate? Ljubljana Zalog. Že dolgo? ŽTP. 12 godina. Kdo vas čaka doma? Doma, žena i otrok. Hvala. Kam ste vi? Dragalovce. Kod Banja Luke, Dragalovce. Kje delate? U Pivke. Koliko časa? Pa ima već 13 godina. Kdo vas čaka doma? Ja 3 dni. Za 3 dni gremo doma. Kdo vas čaka doma? Žena. A ja? 2 sina pa žena. Evo 8. noć prolazi, kako dragi ne dolazi. Vene srce, venu ruže, gle kako su samo tužne. Koga imate doma? Kdo vas čaka? Žena, pa imam 3 otroka. Hvala. Kam greste vi? Dobo isto. Kam? Dobo isto. Kje delate? Posao.